To Brazylia. Ote. Što, ne dam ništa, no tako se navrne. Ja bi ga bolje. Očinno ćemo izaći da date kao neke kifle svi. Nećemo izaći, nego će da nas kotrlje. Ja, koga sam zaboravi, Minja. Mislim, mislim da će biti šok. Balkan, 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 ovo je Balkan. Kabul. To brzo ide, a? Ovo će sad malo veće, vidiš.